Svi vole ovde, zove se odgovara ili. Jo. To ćemo sada. Dakle, ko ne sme da odgovori ako se to desi? Na što pijemo? Ne, ne, imamo rajf prema. Sa natpisima. S nekim natpisima koji su... Češte malo držati. Dobro večer za drugari od mene. Dobro večer. Da, ovo ćemo posle da pokažemo, da. Dobrodošli u realnost. Mada vas nije sačekalo ništa lepo ako izuzmemo ovaj virus. Da. Krećemo. Iva, krećemo od tebe. Koliko si imala muškaraca do sada, prilike? Ili rajf, naravno. Računa su u vezi, je li tako? Ili? Sve zajedno. Sve zajedno. O, i bez veze se računamo. U vezi i bez veze. Dajte mi rajf. Stavi ga malo. Držat ću ga u sladu, traje ove dve igre. Ok. Top. Mene more. Reći na kraju. Ajde. Ako dođe do toga da moraš da biraš, Crna Gora bez mine ili ostaješ u Srbiji sa minom? Lajf. Majko. Tvoje tačno zanimanje, ako te neko pita, na primer, za posao intervju. Šta pišeš? Dizajner. Dizajner, dobro. Okej, okej. Anabela? Anabela. Sa kojim partnerom je Luna bila najsrećnija, po tvojom mišljenju, kao majke? Sa Lukom iz osmog razreda. I brate mi. Pa dobro, to je najrealnije. A za koga me sad treba... Pa ne u globalu. Ne u globalu, u globalu. Pa evo ja ti iskreno kažem. Ja je pamtim najsrećniji, tako da. Dobro, okej. A možeš da mi daš rajf, nikakav problem nije. Evo, na 2-3 minuta. Ja volim da se ljudi smeni. Ajde tebi, evo, 2-3 minuta. Jer pre ako se stavili smo nešto... Ja bi s Minom u Crnu Goru da se razumijem. Ali kad možeš da mi je bilo... Moraš da mi je bilo. Ako je već igra, ako je već igra. Ne bih ja da ostavim od Đogija. E sada, kontra shot, to znate. Znači, dajete mi odgovor, a pitanje posle odlučujete da li čitate. Jel znate ovo? Znači, daješ mi odgovor. Ha, odgovor, da. Molim, znači, odgovor mora, a posle razmišljamo da li čitamo pitanje. Jer samo vi vidite pitanje, nikoga... A možemo da pogledamo sad, jel? Vidite, slobodno. I ne čitate ga naglas. Dobro, i... Samo ti čitaš pitanje. Samo dajem odgovor, jel? Da. Pa ćemo onda vidimo da li smeš da pročitaš pitanje. A šta bi pitanje? Mislim... Evo, od koga ćemo prvog? Evo, ja ću zadnji. Dobro. Ajde, ja ću prva. Ajde. Počela sam prva. Odgovor je? Moja pobednica. 19. Top. 19. A reci mi, ćeš da pročitaš pitanje? Ili ćeš da popiješ ovaj šotin? Pošto mi se sve mjeri, kad sam izašla vam, moram da popijem najbolje. Sam od fanova, ako kažem. Tako je. To je tačno. To je tačno. Šta je tu? Neka gadost. Neka malo gadost spakovana. Je li mnogo gadno to? Pa jeste. Jesi uzela malo, a? Je li baš gadno? Dobro, Marko, tvoj odgovor je? Nisam ja Marko. Šerpa. A, dobro, to je okej, ali dok ovo traje. Šerpa. Reci mi, tvoj odgovor je? Čekaj, ako popijem, kako beše ono? Ne, daš mi odgovor, a poslije ima da li čitaš pitanje ili ne. Odgovor moraš. Odgovor je... Gagi. Jel čitaš pitanje ili piješ? Pijem. Izvoli. A čekaj, koliko da popijem ovo? Baj malo, ne mogu. Mnogo su vas mučili, zadržao mi da vas ja sad... Dobar si. Ovo mora da ostane u tebi. Ne brini. Odgovor je? Ne postoji, ali... Ajde da popijem. Čekaj, siguran da ne postoji. Pa, Ogi... Daj mi ime pa popij. Nećuš da ti daj mi ime pa popijem. Nema, zaista, stvarno nema. Evo, iskreno, jer sam odmah uplovio u nešto i onda nisam uopšte razmišljao u drugom smjeru. Ne, dao si mi odgovor, ne moraš da piješ onda. Okej, evo. Ako mi daš odgovor, onda... Prošto je pitanje? Ne, okej, ajde. Poslije da čujemo čemu se radi. Osim mine, koja zadrugarka ti se sviđa, a da to niko nije znao? Ja sam odgovorio. Odmah sam uplovio u vezu s Minom i onda nisam uopšte razmišljao o drugim drugarkama. Čekaj, kao ja ti se nisam sviđala. Ajde, ko ti lažeš? Ja sam u šansa. Ne. Ja sam sa Minom. Nisam otvrkačila. Ne. Ajde, neka bude da si ti. Naravno sam ja. Ne. Ja sam se. Što smo mi gledali onda? Po mom ulasku jasno je bilo svima da se ja zezam. Ja sam neko ko se sa svima na isti način šalio. Ali sa jednom djevojkom kojom sam ušao u vezu je jedna jedina Mina. Sa ovim ostalima sam se šalio kao... Jer vi ste imali prilike kad sam ja ušao da vidite da sam išao kod svake da se šalim na određeni način.
Ice 2, ja sam Minu i Ivu. Kao definitivno i one jesu bile u tom periodu stvarno jedna od ljepih djevojaka u zadruzi. Tako da, završio sam, uplovio sam u vezu sa Minom i nisam nijedno drugo gledao, jer to je generalno sam ja takav. Ako uplovim u nešto sa nekim, ne interesuje me niko više. Ok, pošteno, fair. Ok. Anabela, odgovor? Moram li da držim ono glavu? Šta, pitanje uopšte? Pa li imaš pitanje pred sobom? Samo mi odgovor treba. Pa onda vidimo da li čitamo pitanje. Ja sam glupa, nisam ošto. A, da razmislim da li ću da odgovorim. Odgovoriti moraš, ali poslije ćemo da imamo da li čitaš pitanje. Niko ne zna šta je pitanje. Ti kad daš odgovor, niko ne zna, evo, niko ne zna šta je i zašto Iva rekla 19. Ja znam, ali ne bi nikad to rekao, naravno. Dobro. Ja. Dramska pauza. Da. Čekamo. Mogu li da povežemo ovo s ovim? Može. Vidiš kako sam hrabra. Bravo. Može, može. A neću. Ali ajde, možda i da povežem. Ali da ne me pročitam. Vidi kako neću sam čitati, hrabra. Nećeš čitati pitanje. Slova. Dobro, ne čitamo pitanje, onda izvoli gucni piće. To. Ja. Top. Top. Odlično. Možete iskinuti vaše rajpove. Bilo je reper u pokušaju. Anabela voli Zeta. Marijeno, prosti se ovo polomilo. Tri čerke. Imam trenutno dva, da kažem, Zeta u najavi. Loše ste ga zalepili. Luka, volim te najviše. Lepo, boga mi, lepo.